İşte. Zove ovo je raj. Znaš, oni, evo sad popodne, vidiš ti, oni tu su radili od jutros. Ovim fabrikama, kurcima, razumiješ? Ja, tvoje zaljubljeni, gledaj. Skršeni. Znaš, skršeni od posla, evo, gledaj. Gledaj kako idu. Skroz razjebani. I oni sad zaljubljeni. Ja sad koliko je zati, 6:28. I oni sad, znaš, ono, sad će da mu ga daju malo, znaš, izađu. Zaljubljeni, izađu. Idu prepolovljeni.